Kaj je povedal, če ptice šum? A, sam kvar je. Aj tamo, stan, aj stan tam. Aj stan. Dobro, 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 dobro.
predivno, zanima te jedino da uživaš u čarima. A ja sve sam to već prošao, na početak došao, sada težim nekim pravim stvarima. Pokaži da imaš ukusa i stila, da ne bude uzaludno što si moja bila. Samo napred lutko lepa, čekaju te putovanja. Ja sam tvoja avantura, a ti moja tiha patnja. Samo napred lutko lepa, ljubav je u drugom planu. Nađi svoju zemlju čuda, dok ja nađem obećanu.